что тема Sandri Dabić za ovakav početak Šarenice. Dobar dan ili dobro jutro, dragi naši. Dobrodošli u Šarenicu Radio Televizije Srbije. Znate sami šta vas očekuje u Šarenici na dva sata. Ne treba da ponavljam svaki put. Samo da vam kažem da ovoga puta dobar deo naših gostiju dolazi sa Tare i sa Drine. A najbrža i najlepša na splavarenju na Tari i na Drinskoj regati, Ana Babić. Dobro jutro ili dobar dan. Ovo sa skrivanjem može samo u pesmi i mi jedva čekamo da se družimo sa vama. Počinje još jedna Šarenica. U njoj sve što niste znali o zapadnoj Srbiji, o Tari i Drini, ali i o fenomenu lepe Brene kroz decenije i u jednoj predstavi, pa sve do junaka našeg doba. Ali jedan, kažu, težak posao na početku. I nisam znao što to znači. Zaista za izraz znam, za zvanje znam, a nisam znao što rade. Rabađe su pitanje. Rabađije i priča naše kolege Peđe Stojković. Druže, ja se bavim ovim poslom 5 godina. 20 godina sam bio šofer, bio sam u špedici, bio sam na zapadu, radio sam Rusiju, radio sam privatno. Tu sam došao zbog sela i zbog djece. Jedan mi je fakultet radi, uči u Novom Sadu, drugi je šumar u Kraljevu, 3. godina. Mm-hmm.
se nisam vratio tu, ono bi se sve srušilo. Otac mator, majka matora, nema. Djeca u školi i tu nema. Rabar je jedno i drugo. Znači tu i snijeg je, da li si bio u Rusiji, da li si bio u Tari. To ti je to. Na kraj sela jedna pasija. Na Zlatiboru je skulptura urađena na osnovu fotografije iz prošlog veka, a ova u Jablanici po Rabadžiji koji je još uvijek aktivan. Pa živ sam i zdrav sam, hvala Bogu i prav. A digle mi ovi turistički i turistička organizacija neki spomen drveni. Da ti kaže, mnogo sam mali počeo mlad uz oca, pa posle sam samostalno, pa sam imao s pomoć toga, išao sam malo na državni posao. Eskiviram nekad ovo, nekad državu, prevarim te, uzmem bolovanje, idem s volovima. Tako da sam dočekao malo i penzije, malo i s volovima, dopunjavam. E došo, no! Bilo je vukova. Sad je njih nestalo, medveda ima poprilično. Prošle smo godine ovdje na ovom mjestu tri puta vidjeli po, da li je jedan išti ili je tri, bilo mi ne znam. Kako sam ugledao, ja sam stao i jo. Glava je porasla ko tornik naš, to kažemo. Kad zapjeva grlo moje, poznaješ li malo ko je... Tako to ima, nadovežuje se, znaš. Kad je najteže zapjevaš, nekako ti bude lakše. Viđene drkove ima, cene kažu, jedno nam šiša. Ne kudim se na ovaj posao, na ovaj život. Još kad nađem neku zgodnu ženicu, tuđu pogotovo, to mi je neka razonoda, to mi daje lana za život. Da bi opet radio više, iako je muka. Težak život, ali mora da se radi, da se živi. Posle Rabadžije, dah Beogradske filharmonije u Šerenici. Jelena Milošinović sa nama, dobar dan. PR Beogradske filharmonije, dobrodošla. I dah i duh. I dah i duh, da. Dah, duh, šta radi filharmonija za ove dane? Se sprema za praznike, šta imate u planu? Nešto morate da skuvate garantovano. A naravno, ove već je poznate da mi pravimo najbolje žurke u gradu. Tako da, naša nova sezona je inače u znaku Ludviga van Beethovena. A pošto njegova muzika je toliko divna i poznata, na nju se jako dobro može i našaliti. Tako da mi pravimo dve velike filharmonijske žurke, urnebesni program sa violinistom Migu Desmanom i mi ćemo se malo smejati na Beethovenov račun, ali zapravo uživati u njegovoj veličanstvenoj muzici. To su 26. sedmi na Kolarcu i karata već više nema ni jedne. Znači, ali ne zovemo nikoga. Zovemo, zato što imamo stolice za stajanje, za obe večeri. Tako će biti prava žurka. Može i da se igra. Može da se igra, ali misle će se najviše smejati i da onako lepo ispratimo ovu kalendarsku godinu. Pa to je jedna čarolija u stvari, jel, u duhu ovih praznika nadolazećih nove godine. Ali, Jelena, navikli ste nas, u stvari navikli ste one najmlađe, a to su bebe i bit će nešto i sa njima i za njih. Jeste, već to će biti prvi naš nastup u nove 2020. I idemo van Beogradu, u Valjevo, u njihov centar za kulturu, da upoznamo njihove bebe, da vidimo koliko su nestašne u odnosu na ove filharmonijske koje dočekujemo nekoliko puta u toku sezone. I ne samo za bebe, već i za školarce ćemo imati jedan lep program, Veštice i maestro, tako je se
družimo sa najmlađima. A naš ovako novogodišnji duh počinje i pre beogradskih koncerta na Kolarcu. Imamo gostovanje u Stanišićima 21. decembra sa onako veselim novogodišnjim programom, malo i van Srbije. Je li ima neka pauza? Pa pauza će biti onako toliko samo da uzmemo vazduh i da uđemo opet u januar onako u naše drugo poluvreme ove za do kraja sezone. Ova sezona od septembra do juna. Tako je. I ovo je sad negde pik sezone, vrh sezone, što bi rekli. Ali nagrade su bile neke, tako, Jelena? Jeste, koncerti za bebe su nagrađeni, već dosta nagrada se niže, kao najbolja kampanja, kao društveno odgovorni projekat i za odličan PR, tako da kad sviramo za bebe, ipak je najlepše su one najzadovoljnije, ali ni nagrada ne smetaju. Da kažemo tu publici, ako neko ne zna, tu su bebci, dobrodošli, oni su u stvari glavna publika na tim koncertima. Prave bebe. Roditelji ih dovedu, oni uživaju. Jer su na ovim zrunjačama na čemu su bebe. Dobro, ima i velikih beba, naravno uvek, apsolutno. Ali ove od 0 do 24 meseca se najbolje provode. Neko ispava. Neko ispava. Pa tako je. Mi onda kažemo, pustite, mi smo tu, pričuvat ćemo ih. Ali neki i prve korake smo imali u Beogradskoj filharmoniji, slavili rođendane, tako da to je svakako naša nova i najodanija publika. Divno, evo, uz najlepše želje i mi onako da se rastanemo u 2019. Družili smo se i pod zvezdama i u našem studiju, a eto sa nekim najlepšim željama da dočekamo i 2020. Hvala puno. Organizovat ćemo se Dedom Razom da bude i 2020. uspešno u filharmoniji. Hvala na gostovanju. Hvala vam. Milan Đ. Milićević. Red klasike, red folklora. Sve poštujemo u Šarenici. Tako je, KUD Milan Đ. Milićević. Igre su iz Zapadne Srbije. Zapadna Srbija, a
kada se spoji jedna opštinska slava i priča o japanskoj kulturi i tradiciji i karate, onda tu negde mora biti Tanja Petrović. Tanja, dobro nam došla. Verovatno smo zbunili sada. I rođendan japanskog cara, još da dodamo ono ovo i onda. Koji slavi rođendan. To bi Japanci rekli kizuna. Kizuna znači veza. Uz čestitku rođendana japanskom caru, Tanja, u stvari ovde si da najavimo svi zajedno jedan divan turnir i to je već jedna u stvari lepa tradicija. Pa eto, u duhu tradicije nešto što je osnovna stvar i postulat japanske kulture. Mi održavamo 19. Nippon Top 10. Šta je Nippon? Nippon je zapravo moj klub, a i naziv za Japan. A Top 10, ono, najbolji, najbolji od najboljih. Banjica. Ovog puta igramo se uvek, uzimamo sale na Voždovcu, zato što je naš klub sa Voždovca. I kao što ste rekli, slava Voždovca, trofej Voždovca. 15. decembar, početak takmičenja je danas. Danas, da. Da pozovemo ljude, još malo. Početak takmičenja je vrlo brzo, znači od 10 časova, ali svečano otvaranje je u 12. Svi koji mogu da dođu, molim vas. Tema turnira je. Ljudi koji nas prate znaju da mi uvek damo više od takmičenja, više od igre, što bi rekli. I ta svečano otvaranje je sa temom odanosti, lojalnosti, jedan od postulata Bushido kodeksa etičkih i moralnih principa života Japanaca. I to, eto, sad mi to povezujemo normalno sa nama. I vi ste odani onome što radite, vi volite. Svako onaj ko je posvećen i životom odan onome što voli je dobrodošao da vidi jedan lepi performans koji smo smislili na temu odanosti. Divno si to rekao. Koliko će to da bude učesnika, koliko vas ima? Imali smo mnogo, evo, pre dva dana je stigao pun autobus i, da kažem, pola je od aviona. Grka, to je Hellenic Team, Kostasa Papadopoulosa, mnogo lepih i dobrih ljudi, selektora, prvaka sveta, samo on, pa ima 8 medalja sa svetskog prvenstva. Zamislite kad su Grci iz južnih ostrova ispod Atine došli, pa Sparta, pa Solun i tako dalje. Tu su nam u gostima sve republike bivše Jugoslavije, što sam ja ponosna. Ti moji drugari iz takmičarske karijere su sada treneri, selektori, predsednici saveza i onda je ovo fenomenalna priča, mi se jako lepo družimo. Da se i vi vidite. I na njihova deca, naša deca, moja deca čekaju, vode ih po Beogradu. Smislili smo da Prirodnjački muzej i Zoološki vrt da besplatne ulaze za akreditaciju, što je prelepo, jer na taj način svako ko dođe u Beograd, pa i naša deca iz Srbije koja nisu imala prilike, mogu i od kulture nešto da vide, da se zabave. Evo, hvala Bogu, lep je dan, pa juče, danas, svi ove mogu. Imate i sportski čiviluk. To je interesantno meni. Razmena sportske opreme. To je ono više od igre i sporta. I to je takođe. Taj lepi deo dolazi nekako uz ono sve što radite, taj humani deo, ljudski deo. Ali mislim da je to prosto zadatak svih nas, samo kad malo imate više vremena i kreativnosti, onda prosto počnete da se igrate i pustite mašti na volju. Sportski čeviluk predstavlja sve ono što ako imaš donesi, ako nemaš odnesi. Znači jedna razmena iz srca, bukvalno sve ono što nekome ne treba, nekome treba, a sve što ostane, ja tu apelujem i na posetioci, na roditelje, na sve ljude koji žele da dođu i da donesu svoju sportsku opremu, možda ne mora da je karate, naći će svoju primenu kod onoga ko to nema. A šta ostane, lično ja i još dvoje dece iz karate kluba Nippon, idemo za Novu godinu na Brezovicu u srpsku enklavu Štrpce i to doniramo našim klubovima na Kosovu. I reci mi još jedan humanitarni aspekt, imate, već ste nešto uradili u petak, ali ćete i utorak. Tako, idete u posetu, dečici. Pa to se desilo. U suštini, Karate klub Nippon ima te svoje lepe projekte. Da kažem, zvezdice. Pa Zološki vrt, sećaš se, i sportska bajka u Zološkom vrtu. Pa smo pozivali i decu s Kosova i decu s posebnim potrebama i tako dalje. Ali u junu mesecu pre Zološki vrt nam je neko, na hvala Bogu, od Ozgu, rekao, idite na onkologiju i posetite decu sa onkologije. Danica Grujičić je rekla, pa da, naravno da treba da dođete, jer oni se bore da im što pre dan prođe. Pa ako im dan tako prolazi, ajmo mi da im ulepšamo jedan dan. I onda smo ponovili sad ovu istu priču pred Nippon Top 10. Bili pre dva dana, a naravno ići ćemo i posle Nippon Top 10-a. Zašto? Pa tako, kad smo došli tamo, napravili smo jedan karate mali performans i onda smo ih uključili u karate. Predstavili im kate, predstavili im borbe. Naši klinci su bili vrhunski samuraji. Veliki borci sa svojim roditeljima. Svaki trenutak je posvećen životu, borbi za život. A i mi se borimo
Tako da smo tu spojili tu opet ona Kizuna, dali im života, uzeli njihovo srce, odveli ih danas u na Nippon Top 10 na takmičenje i utorak ćemo doći sa vrhunskim sportistima, ne samo karatistima, da im medalje poklonimo. Bravo. Jer oni su nama gosti. Biće Moka Slavnić, da ne zaboravimo, je tako? Da, biće Moka Slavnić, a evo iz tvoje branše bio Igor Akočević u junu mesecu, igrao se sa decom fenomenom. Hvala ti puno na gostovanju, brzo ideš dalje. Pomenula si više od igre, je li tako? Više od igre serije koje se sećamo negde 70-ih godina. Desilo se, znači zašto? Da, da, to je sledeća priča. Prošla je više od 40 godina. O toj seriji danas se govori kao o fenomenu televizije Beograd. Naravno, više od igre. Slobodana Stojanović je u režiji Zdravka Šotre. Generacije odrastale 70-ih godina uz nju, a pre nekoliko dana predstavljena je i knjiga Mnogo više od igre. To nije bila obična igra. To je bilo više od igre. Zahvaljujući autorima serije Više od igre, priča o svim dešavanjima u jednoj maloj sredini u oči Drugog svetskog rata živi i danas. Glumačka ekipa na čelu sa rediteljem Zdravkom Šotrom, a po tekstu istaknutog scenariste Slobodana Stojanovića, oživela je izmišljenu varošicu Gradinu toliko da poželite da ste mnoge meštane i sami poznavali. Snimanje serije Više od igre ostalo je u najdubljem sećanju od svega što sam ja radio za ovih 6 decenija. Dakle, tamo u Ivanjici gde smo se okupili, osetila se neka radost u celoj ekipi zbog toga što je postojala svest kod svih da radimo nešto lepo, nešto što je smisleno i što je dobro. U Ivanjici u to vreme je bilo na desetine prvorazrednih glumaca. To je pisac koji nam dopisuje na licu mesta zato što nas inspiriše neki lik. I ja donesem mu pisaću mašinu i dok se namešta svetlo napiši takvu i takvu scenu, ja napišem novu scenu. Milica i Danilo, odnosno Ljiljana Dragutinović i Petar Božović, pre više od 4 decenije na filmskim susretima u Nišu, proglašeni su za najbolji glumački par zahvaljujući ulogama u toj seriji. Ljiljana te dane pamti kao najlepšu uspomenu. U tom periodu sam bila jako mlada i imala sam veliko uzbuđenje. Prvenstveno što radim sa velikim glumcima, ali naravno nisam ja od onih nikad bila dajte mi autogram i tako dalje. I njih sam pažljivo pratila kroz sve snimajuće dane u Ivanjici. Bila sam non stop na snimanju, da li snimam ili ne. Ja sam non stop pratila i gledala te velike glumce, pa naravno i Petra Božovića. Bogatstvo života i dela scenariste i nekadašnjeg urednika televizije Beograd Slobodana Stojanovića, naša koleginica Dragana Bošković pretočila je u monografiju koja se sasvim simbolično zove Mnogo više od igre. U ovoj knjizi je ono što se savremenim jezikom dramske umetnosti kaže dekonstruisan. Njihov život i njihova umetnost. Slobodana Stojanovića život i njegova umetnost. I mislim da ona daje neki naknadni pogled, savremeni pogled, na jedan sadržaj koji nikad neće biti pase. To smo hteli da dokažemo ovom knjigom, kao i da takva serija i takav autor pripadaju samo jednoj velikoj i značajnoj televizijskoj kući kao što je naša. Evo, molim vas, sve ovako. I kao što je Slobodan Stojanović govorio, još jednom se pokazalo da vreme nije samo majstorsko rešeto, nego i pronicljivi, najbolji čitalac. Taj je. Dragi moji, bliže se praznici, Nova godina, Božić, slave i tako dalje. Ovo je vreme kad možemo da jedemo u ograničenim količinama, gde bi nam doktori rekli vodite računa koliko jedete. Međutim, stali imamo neke trpeze iz Srbije i tako dalje. Ovo je jedna beogradska trpeza, moram priznati, modernije, rekao bih tako, Rade Ilić sa mnom. Rade, dobar dan, dobrodošao u Šrenicu. Mogu da kažem da je ovako modernija varijanta. Jeste. I ovo može da bude jedan od predloga šta bi ljudi mogli da spreme, na primjer, za slave i za praznike. Pa da, naravno. Imamo razno razne džakonije. Daj da objasnim ovaj krompir što imaš. Ajde, možemo od toga da gledam. Šta je to? Krompir sa pečurkicama. Koji još sos imaš? Šta još imaš? Paradajz sos. I to je ceo krompir ovako, samo isečena pola za pečen i stavljena to. Tako je, za pečenu u rerni i to imamo više sa krompirom.
A to je krompir i šta ima dozgo? Isto je ovaj piletina. Piletina? Sa kačkavaljem i zapečene u veri. I kiwi uz to ide? Pa recimo mi smo stavili, da. Kome to tako padne na pamet da proba tebi ili? Igramo se, da. Igramo. Dobro, pored ovog krompira ovde vidimo i šta još? Burger je sa lososom. To za ove dane posta je sasvim okej, da. Imamo salatu sa lososom također. To ono tamo, dobro. Tako je. Šta su ova rebra? Rebra na žaru. Rebra na žaru. Sa barbikijom. Sa barbikiju sosom. Da. Koja je tajna? Šta si još stavi tu da bude dobro? Stoji u nekoj marinadi 24 sata, posle toga se peče. 24 sata zada stoji. Bravo. Peče se 4-5 sati i onda se zapeče. Ovo su neki kanapeji? Da, to je standardna ponuda našeg cateringa. A šta je ovo? Što radimo svašta nešto. Salata je od ječma. Salata od ječma, to je mnogo dobro. Imamo i ove špecle, to je nešto austrijska testenina. Mislim da imamo jedini u Beogradu. Austrijska testenina, kako se zove? Nešto kao naša tarana. Špecle se zove, špecle, dobro, to da zapamtim. Šta još nismo pomenuli, imamo još salate neke... Testenina. Testenina? Testenina je isto posna za ove dane posta, sa gamborima. Bravo. La Molisana, možda i najbolja testenina. Ono je piletina tarijaki. Piletina tarijaki, tako je. To smo čuli da voliš. Pa eto, šta ću malo. Ovi kanapeji ovde. Da, to je standardno. E, a pogledajte kako su sređene gomboce. Ili ti knedle sa šljivama. I ko je uradio ovaj sjajan dizajn ovde? Ja sam se igrao. Lepo izgleda. Ispalo je lepo. Ovo je kao neki milje. Kao milje, da. Da, da, da. Sjajno ovo izgleda. Izgleda zanimljivo. Kako je, pita od čega? Pita je sa jabukama u sosu od... vanile. A reci mi kako sad dođeš na ideju da tako napraviš nešto? Čisto onako uđeš u kuhinju, inspiracija što uradi. Tako je, kreneš i dođeš. Eto. Dobro. Hvala puno na gostovanje, ovo sjajno izgleda. Vidjet ćemo to i u nastavku emisije, ali rekli smo, doktori kažu umereno. I kolonoskopije na kraju. Ana, izvoli. Sve umereno. Docent, doktor Milan Ćeranić, pored mene, sa prve hiruške. Doktore, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, pa i priča koja sledi možda nije toliko lepa da je čuju gledalci Šarenice, ali to je naša realnost i moramo o tome da govorimo. Rak debelog creva i rektuma je jedan od najčešćih kancera, kažete treći po učestalosti i kod žene i kod muškaraca. Sad ovde ste da razbijemo i neke zablude, neke mitove, ali pre svega da pričamo o prevenciji. Ko oboljeva, šta su uzroci? Hajmo, doktore, o toga. Pa ne mora ta priča uvek da bude ružna. Ako se na vreme otkrije tumor debelog creva i adekvatno se tretira, ljudi mogu da budu izlečeni i da dožive pun životni vek. To je na neki način, znači, rana dijagnostika, neko je pravilo u razvijenim zemljama da ljudi koji imaju više od 50 godina obavezno rade neke od metoda pregleda, najbolja je kolonoskopija. Jel to važi i za mušku i za žensku populaciju? Da. Podjednako oboljevaju i muškarci i žene. I, znači, ciljna grupa i najveći broj ljudi je između 50 i 70 godina. Tako da je kod njih obavezno da se radi neka od metoda dijagnostike. Kolonoskopija je zlatni standard. Zašto je najbolji pregled kolonoskopije? Pa zato što se vidi celo debelo crevo. Znači, to je kolonoskopije instrument kojim se pregleda celo debelo crevo i vidi se, može da se uzme i biopsija ako nešto je sumnjivo ili da se skine neki polip, što je i najbolji scenario za ove pacijente, da se nađe polip, skine i da se oni prate na nekoliko godina se ponavlja. Kasnije redovne kontrole. Tako je, da. I da budu izlečeni. E sad, ono što se mnogi pitaju, doktore, vi to bolje od mene znate, to je rizik prilikom kolonoskopije. Svako će reći, ja ne smem, ja se plašim, koliko je taj rizik opravdan? Pa rizik uvek postoji. Za svaki posao koji radimo u životu postoji rizik. Tako i kolonoskopija ima neki svoj rizik. Naravno, u rukama iskusnih gastroenterologa ili hirurga koji rade kolonoskopiju, rizik je minimalan. Postoji, ali to ne treba da bude izgovor da se ne radi. Kada o kanceru pričamo, negde je sve učestalija ta priča da simptoma kod mnogih vrsta nema. Kakva je situacija kada je reč o raku debelog creva? Pa, organizam uvek javlja kad nešto nije u redu, uglavnom. Koji su to ovde signali? Ovde javlja na taj način što postoji krv u stolici, mada ne mora da bude. Znači, nekada
Ako se nalazi tumor sa desne strane debelog creva, onda može da bude nešto tamnija stolica, pa da se samo, da je neka anemija simptom, da se ljudi zamaraju, da su uradili sve moguće pretrage i da nisu ništa našli, onda je kolonoskopija mora da se uradi. E sad, Slobodan je napravio ovaj uvod sa trpezom u ovu našu priču. Kako sebi da pomognemo da uopšte ne stignemo do vas? Pa, na neki način, nekada nema mnogo pravila. U svakom slučaju, dokazano je da usoljeni proizvodi, zatim konzervisani proizvodi, onda crveno meso, onda imamo faktore rizika kao što je gojaznost, dijabetes, sve je to, naravno, nasledna komponenta. To je vrlo, vrlo značajno reći da neko ko je imao u porodici mora da vodi račun karcinom, da mora obavezno da ide na pregled. Tako da i da ide na redovne kontrole i opet napominjem da može da bude izlečen. I još jednom da apelamo, posle 50. i kod dama i kod gospode redovne kontrole i pregledi. Obavezno. A ako se dođe do, ako se otkrije nešto, dobra i sigurna hirurgija, naša zemlja ima sjajne stručnjake, tako da jednostavno samo se treba obratiti na pravo mesto i neće biti nikakvih problema. Mnogo vam hvala, pozdravite kolege sa prve hiruške, da nemate mnogo posla u sledećoj godini. Hvala puno. To vam želimo. Hvala da puno. Tako bude dobro. Hvala. Što je dobro, dobro je, tako kaže Goca Lazarević koja je stigla do studija Šarenice. Mi se izvinjavamo što vas ometamo. Moj brato tetke će se vratiti sad. Ajde, bato, tamo na poziciju. Pa bravo. Goca, dobro nam došli. Hvala lepo. Nismo se dugo družili u našoj Šarenici. Nismo, ali eto je... Ali vi uvek imam... s povodom. Pa eto s povodom, pošto konačno... A to je ono što smo čuli. To je ono što smo čuli, nova pesma koja kaže što je dobro. Dobro je dobro. I okreću se za vama kao da vam je 30, vi imate 32 godine. Pa, to, baš sam htela da kažem. Pa, pa ste videli kakvu podršku ste dobili iz Narodnog ansambla? To su naši drugari, pa naši moji prijatelji, naši drugari iz orkestra koji me znaju. Deluju fino. Jesu, od kad sam se rodila. Od kad sam se rodila, to je neki 45 godina, i oni su mi poverovali, toliko su mi poverovali da su, da umali su popadali sa stolica dok sam ja ovo pevala, ali, taj moj optimizam i to, ja mislim da ipak pokreće svet. Ja samo da kažem, pošto Ljuba Kešelj koji je napravio melodiju, Tešo Mrkonjić tekst i Igor Kokić aranžman, zaslužuju da budu ne pomenuti, nego da se kaže da smo svi zajedno napravili to što smo napravili. Još jedan hit, Goce Lazarević. Ja mislim... Šta ja mislim? Ja znam da da. Ma šta ima da mislim? Ja znam. Onda nećemo da menjamo to što je dobro, da ispratimo tako ovu godinu. Ne, ne. Dobra je i Šarenica i vi si super. Kako je 2019. bila? Bila je dobra, odlična, pa odlična. Ne do Bog većeg zla, samo da smo mi živi, zdravi i da se smejemo, da uputimo jedni drugima što više lepih reči. Da, jeste, i da pevamo. A ko peva, zlo ne misli. Hvala vam puno. Hvala vam na učešću u ovoj emisiji. Ali mi nećemo da pevamo, zato što ne znamo da pevamo. Da, ali imamo jedan hor koji je fenomenalan, baš tako. Oni znaju da pevaju i najavit ćemo jedan njihov koncert, Mešoviti hor Ministarstva odbrane i Vojske Srbije, Stanislav Binički, naravno. Ali idemo i put Tare i Drine. Tako je, zapadna Srbija danas u Šarenici, ali pre svega toga reklame. Naš naredni gost, kapetan fregate Svetozar Vasilevski, pored toga načelnik umetničkog ansambla Ministarstva odbrane, Stanislav Binički hor. Dobar dan, kapetane, dobrodošli. Dobar dan, dobar vam dan, kapetane. Ste dobro? Uvek dobro. Uvek spremni za muziku, za svirku. Da, mislim da vam je odličan hor, ali mi ćemo da pričamo prvo nečemu što nas očekuje, koji je povod što ste vi došli u emisiju, tako? Naravno, povod što smo mi danas ovde tu je svečani završni koncert ove godine, novogodišnji koncert umetničkog ansambla Ministarstva odbrane Stanislav Binički, Hora Ministarstva odbrane Vojske Srbije. Biće to jedan veoma interesantan program. Navodno, mi smo ove godine proslavili 120 godina postojanja. Imali smo celu godinu koncerte, celu godinu smo posvetili proslavi. I ovo je nekako finiš toga svega. Naravno, ovo nam je da pokažemo malo, da pustimo i sebi na dušu, što bi se reklo, u svečanoj sali Doma Vojske Srbije, utorak 17. decembra, 20.00.
Predstavit ćemo se sa jednim repertoarom koji je raznolik, šaren, umetnička muzika, obrade, klasika, od Strausa, Verdija, do naših narodnih pesama. Pa nego šta? Znači, bit će tu neki gosti iznenađenja. Če biti gosti iznenađenja, bit će? Pa bit će možda nekih neobičnih stvari na koncertu da sve ne otkrivamo, ali ajde neka dođe, neka ljudi uživaju, neka vide u stvari to muzičko-umetničko stvaralaštvo pripadnika ministarstva odbrane. Mnogo smo slobodni, mnogo fino izvedi, mnogo lepo pevamo, mnogo lepo sviramo. Bolje pozivnice nema. Ali disciplinovani. Naravno. Po komandi. Pa naravno, treba da se predstavi ministarstvo odbrane Vojska Srbije. To je jedan sistem u kome, evo, muzičari, umetnici 120 godina žive, razvijaju se, imamo toga dosta, tako da je pravi način da se predstavimo. Publika u Beogradu je prepoznaje, zna Binički. Doći će svi u Dom vojske. Neka dođu svi. Veoma često su tu. A sada taj splet, jedan splet narodnih pesama, Mešoviti hor Ministarstva odbrane i Vojske Srbije Stanislav Binički. Uživajte. Hvala vam. Pošla moma na voda, pošla moma na voda, pošla moma na voda, ofrede, pošla moma na voda, pošla moma na voda, za nea večari, o mama na man, mama na man, pošla moma na voda, za nea večari, o mama na man, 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 daj mi mama vodica, ofrede, daj mi mama vodica, daj mama junak voda ne pije, samo vino nam pije, o mama na man, mama na man, mama na man, junak voda ne pije, samo vino nam pije, o mama na man, mama na man, junak voda ne pije, samo vino nam pije, o mama na man. Oro se bije, oro se bije, oro se bije, kraj manastira. Oro se bije, kraj manastira. Da, ide Milana, no, da, ide Milana, no, vidi, da, vidi Milana. Setila, kaže, pa, za oro se vije. Dobar deo ovaj, ženski, jel, naše da. Redakcije obožava ovu pesmu. Tako je. Kada i to nas podsjeća na emisiju iz Mileševe. Mileševe, lepo da. Bilo. E, sad ćemo, ovaj, pa da, ostaćemo u stvari u zapadnoj Srbiji. Ajmo zapadnu Srbiju da krenemo. Tako je, taj zapadnosrbijanski zapis. Gospodin Miroslav Rađen, direktor turističke organizacije regije Zapadna Srbija. Ali bez Tare i Drine to nije to. Siniša Spasojević, direktor turističke Tara Drina. Dobar dan, gospodo. Ste dobro? Dobro? Dobro smo, zadovoljstvo što smo u vašoj emisiji koja izuzetno promoviše Srbiju i koristim priliku, zaista vam se zahvalim. Ovakva emisija je potrebna i sve ono što vi radite u cilju promovisanja turizma cijele Srbije, naravno i zapadne Srbije. Želim vam sve najbolje u novoj godini i još mnogo lepih emisija. E sad, da ostanemo mi u tom, kako kažete, čarobnom turističkom prstenu.
gospodine Rađan, koliko 11 gradova i opština i da ne brojimo sad sve planine. Je li zadovoljni ispraćate ovu 2019. Pa, bilo gusto u tom turističkom prstenu čarobnom? Da, 12 gradova i opština. Zadovoljni smo vrlo. Porast turističkog prometa imamo oko 7%, a naravno planine su zaštitni znak naše regije. Naš slogan je tradicija i toplina u srcu planina, što dovoljno govori šta nudimo turistima. Pošto pričamo o Tari, Tara naravno boginja među planinama, i želeo bih samo da istaknem da najbolju sliku Tare u svet je proneo tadašnji direktor Evropske fondacije zaštitu prirode, gospodin Etkin Clark, kada je boravio na Tari, ushićen onim što je video, rekao je: ja ovako zamišljam raj. I naravno da je to dovoljno govori koliko je Tara lepa, ali naravno ne samo Tara. Pomenuli ste čarobni turistički prsten i sve ono što mi nudimo kao jedna turistička regija koja posle Beograda ima najveći turistički promet u Srbiji. Lepo. Šta smo rekli, da je ona kućica na kamenu beše jedan od najslikanijih objekata iz te regione, ili tako? Tako je. Tako. I jedna od pobedničkih fotografija na safariju, ako se ne veramo. Tako je, foto safari. Svakako, kućica na Drini je zaštiti znak Bajne Bašte, ali i šire, Podrinja i zapadne Srbije. Da, jer istina dolaze ljudi sa svih strana samo da bi se slikali tamo. Upravo tako, znači, pogotovo u poslednje vreme, to je najviše sa stranaca, Kineza, ogroman broj, da je baš drago, ali veliki broj stranaca samo zbog kućice dolazi. Kažem, ima dosta toga na našoj teritoriji, ali kućica je nešto onako upečatljivo u poslednje vreme što nas obeležava. A šta još da preporučujemo ljudima da dođu da vide? Da krenemo Drinom ili Tarom? Odakle da krenemo? Pa, mi volimo to da spojimo. Mi našu destinaciju zovemo Tara, Drina, Bajna Bašta, tako da to nam i negde spajamo zajedno. Svakako, Tara je jedna, kao što je gospodin Rađan rekao, već lepotica među planinama, možda dragulj zapadne Srbije. Tu je reka Drina, Bajna Bašta se ušuškala negde između. Imamo prelepe Vidikovce na planini Tari, već smo pomenuli kućicu koja je onako, da kažemo, zaštitni znak. Imamo srednjovekovni manastir Rača, dosta toga. Hteo bih da nadovežem se, gospodin Rađan je rekao jedan citat lep koji je vezan za naš kraj, za planinu Tara, ali imamo nešto što je možda posle vreme aktuelno, to je sad već Nobelovac, čuveni Peter Handke, koji je često dolazio u Bajnu Baštu, on je izjavio: Bajna Bašta je moja druga domovina. Toliko je, znači, da kažem, bio oduševljen našim krajem, gostoprimstvom, tako da je to još nešto na šta smo veoma ponosni. Mi smo radili Šarenicu, beše sa onog izvora, tako bilo? Tako je, gore Vrela. Sa Vrela, tako je, tu je mnogo lepo bilo kad smo radili Šarenicu. Jeste, upravo, reka Vrelo, čuvena, u stvari reka Godina, kako je mi češće zovemo. Najkraća ponornica, ali tako? Pa najkraća reka, znači, u Evropi, među najkraćima, smatra se 365 dana, znači, kao godina, tako da, nešto veoma prepoznatljivo, prelep jedan slap u reku Drinu. Ceo taj deo oko Peruća, kažem, to je mesto gde startuje čuvena Drinska regata, nešto isto što je brend Bajne Bašte. Dosta toga stvarno na jednom malom prostoru i imamo dosta turistički neki drugi. Mora se videti sve u svemu. Naravno, dobrodošli na Taru i dobrodošli u turističku regiju Zapadna Srbija. Mnogo vam hvala i vi ste uvek dobrodošli i u onoj sledećoj godini kod nas. Hvala vam na pozivu. Frula, sada u nastavku. Tako je, Miloš Petrović, frulaš i jedno kosačko kolo.
Hvala Miloše. E, Slobodane, kako smo rekli, da nije bilo Ranka i Nenada, tako je. Ne bi mi znali koliko je to blago. I da se ne ljute svi ljudi kada smo gostovali u Bajinoj Bašti, okolini Tari, yes. Drini i tako dalje. Izdvojili smo dvojicu gosti, dvojicu momaka koji su sad došli u gosti, mi smo s njima bili oduševljeni. Da ne kažemo vodič. Tako je, da se drugi ne ljute, ali molim vas veliki aplauz za ova dva gospodina. Ranko Milanović, Nacionalni park Tara i Nenad Lečić, Planinarski klub, zahvaljujući kome smo što bolje upoznali, jel, te sve staze dragulja zapadne Srbije, ali Ranko, ti si nas vodio i tragovima mrkih medveda, pa smo saznali i koliko ih je. I ajde sada da krenemo ovu priču sa nekim novim projektima koji su načeti, koji će biti aktuelni u sledećoj godini. Jedan se pre svega tiče zaštite Omorike. Da, Omorika, odnosno šume, predstavljaju osnovno blago Nacionalnog parka Tara. Naravno, tu posebno mesto pripada Pančićevoj Omorici, koja je, nažalost, svim ovim modernim uticajima od klimatskih promjena, aerozagađenja i tako dalje, došla da na neki nivo ugroženosti da možda se može desiti za 50 godina da više Pančićeve Omorike nema na svojim prirodnim staništima. Tako smo mi sa šumama Republike Srpske krenuli u zaštitu staništa Omorike. Znači, to je 6 opština na prostoru Srbije i Republike Srpske i to je projekat koji se finansira iz prekograničnih fondova Evropske unije. Tako da uz pomoć stručnjaka, genetičara, šumarskih inženjera, biologa i tako dalje, gledamo, znači, da vidimo šta su uzroci i šta su sljedeći koraci kako da se sačuva Omorika u ovim našim krajima. Lepo, još neki planovi? Pa, naši planovi, sad smo u periodu koji je generalno vezan za sumiranje utisaka iz ove godine i planiranje aktivnosti za sljedeću godinu. Vezani su, znači, i za uređenje parka, uređenje novih pešačkih staza, vidikovaca i tako dalje. Također, radi se stalno na nekim projektima. Tako da... Jel medvedi spavaju? Medvedi trebalo bi da spavaju, dobro. Ali... Nemojte, trebalo bi. Mi vama sve verujemo. Pa vidjeli ste kakva je godina bila, lepo vreme se produžilo. Yes. Tek smo sad... Čudno je i sad je kao proleće, da. Pa je. Spavaći med do garantona samo do juna! Do juna! Nenade, Planinarski klub šta radi? Šta organizujete? Neki projekti su u toku, neki su bili, novi je na pravom putu, je tako? Na pravoj stazi. Na pravoj stazi, izvinite. I on je već završen. Gotovo je. Znači, završili smo ga 1. decembra, a opet smo se bavili planinarskim stazama na našoj lepotici Tari. Zajedno sa ljudima iz Nacionalnog parka Tara mi smo pre par godina napravili jednu mrežu od 300 km skoro staza, koju smo sada hteli prosto da napravimo održivo. Pa je Ministarstvo odbrane podržalo naš klub, sufinansirajući, da kažem, taj projekat, a mi smo radili na par staza, obučili ljude kako se pravilno održavaju, kako se pravilno markiraju. Markiraju, da. Tako i učinili prosto taj boravak na Tari za nijansu sigurnim, lepšim. Prosto bitne su staze jako za, kako za sigurnost, tako i tu ekološku komponentu imaju. Prosto mnogo je manji impakt na prirodu ako koristite samo jednu stazu, a ne onako nasumično da lutate. Sad zima, sneg, bit će ga, da li ljudi tada planinare i koje su one stvari koje moraju da znaju računa, da vode računa o sebi i ostalima, bezbednost na prvom nivou, rekao bih? Svakako, mi bi naravno sigurnost, naše... Sigurnost, tako da kažem. Tako je, posetioce bi svakako pozvali, posetioce planine Tare da izađu u prirodu, da planinare, da provedu neko vreme na našim stazama, ali zima sama po sebi nosi poseban, zapravo traži poseban nivo opreznosti, traži bolje planiranje. Jednostavno, jedna prosta, lagana staza zimi može da bude izuzetno naporna. Možemo pričati o mnogim aspektima koji su vezani za to, znati sami, sve je klizavije, mnogo je teže hodati po snegu. Hodati po snegu, ali drugi vremenski uslovi također utiču, magla, svega je prosto mnogo bolje planiranje, zahteva se zimi nego leti. To je dobro. Da vam se svi jave ili vama ili Nacionalnom parku kad krenu, to je najsigurnije, ja mislim. Mi vas preporučujemo. Da znaju ljudi gde su. Mnogo vam hvala, momci. Hvala na ovom gostovanju. Puno sreće u 2020. Imamo neke veze za da mrazom sljedećemo sve. I da čuvamo što više ovaj naš Taru i Nacionalni park. Da učinimo sve. Da učinimo sve, bravo. Aleksandra Dapić. Zaspala bi na grudima tvoji kraj tebe ničeg se ne boji. Ja ne volim vino, a pijem zbog tebe. Ja ne volim igru, ali igra zbog tebe. Ja ne volim život, I'm not afraid to die.
Hvala, šta, hvala ti Aleksandra. I šta hoćeš da kažeš da se zove selfie? Šta treba da, onaj, da se pućimo? Ili možemo da se pućimo? Ne, ček, koji ti je profil bolji? Ovako. Možeš mi to rekao za selfie? Pa za muzej slika. Pa za muzej slika? Da. Zašto za i muzej? To za jedan muzej jedinstven selfie u regionu. A. Priča Milice Marković. Selfie je termin koji je Oksfordski rečnik 2013. proglasio za reč godine. Ali selfie kao stil slikanja samog sebe nije nastao u eri pametnih mobilnih telefona. Prvi autoportret 1839. godine napravio je jedan od pionira fotografije, hemičar Robert Cornelius iz Filadelfije. A za selfie kakav danas znamo, zaslužne su ponajviše društvene mreže. Da li smo zarobljeni u njihovom nevidljivom kavezu? Da li nas prate u baš svakoj prostoriji? I da li su i obrusi slađi uz fotografisanje. Očigledno, selfie je deo savremenog života i zato je dobio svoj muzej u Beogradu. Kažu da je selfie štap najbolje pomoćno sredstvo za dobar selfie, je li to tačno? A dobro, ovo je selfie muzej i naravno da je selfie štap glavni asesoar, odnosno instrument. Ali je poenta i da stanemo na određeno mesto koje je obeleženo i da imamo tu neku, da kažem, geometrijsku iluziju. Ovo je geometrijska iluzija, soba geometrijska iluzija, tako se ne zna gde podaje plafone, sve je iluzija. I svaka prostorija je ovde pravi jedan kadar za dobru fotografiju. Ovo nije klasičan interijer, mi smo radili ove prostorije bukvalno kroz kadar mobilnog telefona. Što kadar pravi, jeli, što selfie kadar. Tako je nastao svaki interijer. Tako da je u stvari on prilagođen potpuno mobilnom telefonu, odnosno posle toga i filterima, tako, Instagramima, jer je selfie u stvari nešto što je moderno. Ima već 20 selfie muzeja u svetu, prvi otvoren na Filipinima još 2014. pa onda jedno ništa. I 2018. je otvoren u Njujorku, ali ovo prvi u regionu. A mi smo došli na ideju da moramo u Beogradu biti prvi mi. Svi volimo selfie, počev od mene. Svi volimo selfie jer imamo svi pametne telefone. Tako da i svi lepo ispadnemo na selfiju. Mnogo bolje nego kad nas neko drugi slika i to svi koji se slikaju znaju. Tako da je ovaj muzej namenjen od 7 do 77. Sama ideja ovih, da kažem, kutaka, ja sam umetnica i onda nekako mi je to bio izazov da i enterijerom se i bavim, inače, tako da mi je to bio izazov kako da napravim nešto što će kroz mobilni telefon i kroz filter da bude atraktivno i da čovek koji se slika bude atraktivan. Da. Tako da ovde imamo 20 atrakcija, ali mogućnosti za preko više od 100 različitih selfie fotografija. Biće otvoren sa ovom postavkom do 24. februara, onda se selimo po drugim gradovima u regionu. Sjajno, da. Srećno i hvala. Da, volila bih samo da sad probam ja vas da slikam, vidim da sam naučila graditi. Ajde. Evo ga, Jelena. Da, nećeš da se naljutiš. Koja ti je omiljena Brenina pesma? Omiljena Brenina pesma? Pa Boba. Pesma o Bobi. Da, ja mislim da su sve za ne Bobu. Znam, da, mislim, da. Toliko pesama postoji od Lepe Brene da verovatno ne znam pojedinačno kako se ga zove, a čim krene neka pesma kaže Lepa Brena. Znaš što je Lepa Brena u stvari ovaj fenomen? Jest. Sociološki. Sociološki i ovog regiona, celog regiona u stvari, ne samo Srbija. I moramo da idemo na predstavu. Lepa Brena Project. E, ali je bez veze da pričamo samo nas dvoje o tome. Nije, šta? Vladimir Aleksić. Vlada Aleksić i Jovana Gavrilović stigli do studija Šarenice da nekako malo otkopamo taj fenomen i show biznisa i seksualnosti i našeg odrastanja. Vlado, divna ideja. Hvala mnogo. Ajde da objasnimo gledalci. U pitanje predstava koju smo osmislili Olga Dimitrijević i ja, mi smo koautori, koreditelji ove predstave koja kroz fenomen Lepe Brene, odnosno njenu karijeru, pokušava da priča o poslednjih 40 decenija, da, 4 decenije, pardon, ovih prostora, od, da kažemo, nekog zajedničkog života pod zemljom, u zemlji koja se zvala Jugoslavija, do toga danas i to smo podelili kroz 5 fenomena koje smo mi pomislili da su za nas interesantni, koji jesu za nas interesantni, to je Brena biznisa, show biznisa, što i jeste. Koje je Brena biznis? Ajmo odmah tako. Jasna Đuričić. Dobro. Onda Brena jugoslovenstva, to je Brena koja je ostala verna jugoslovenskoj ideologiji, ideologiji da smo jednog zajedništva. Onda imamo Brenu graditeljstva, to je Jovana... Ko je Brena jugoslovenstva? Tamara Krcunović. Tamara, dobro. Jovana Gavrilović igra Brenu graditeljstva. To su sve te zgrade, preko 25 gradova širom Jugoslavije, dobile su ime po Lepoj Breni, zbog lepote tih zgrada visokih.
Imamo Brenu seksualnosti, to je igra muškarac, Ivan Marković. I imamo Brenu pesme koja njih sve ujedinjuje. Jovana, to je Jelena Ilić. A Jelena Ilić. E, dobro. Ali i nije biografska predstava, to je bitno da kažem. Ne, nije biografska predstava u smislu da mi pratimo život, nego samo neke važne momente iz karijere. Mi pokušam, kao što je moment pevanja u Temišvaru, 65.000 Rumuna peva Živela Jugoslavija, onda tako nekih koncerata u Bugarskoj, tako nekih bitnih momenata u karijeri Lepe Breni, to što je ona postala, da je bila jedna i jeste jedna od najpoznatijih jugoslovenskih pevačica, danas je isto tako jedna od najuspešnijih biznismenka koja živi trenutno u Srbiji. Meni je taj interesantan bio da Lepa Brena dobije imena zgrada. Lepa Brena graditeljstva. Za graditeljstvo očekujemo neke korpulentne žene, a ti krtke lepe građe, ali ipak... Ipak to graditeljstvo. Važna je infrastruktura. Važan je stav. Postojanost. I postojanost. Šta kažeš da predstavi? Pa, mogu da kažem da je ovo bio jedan vrlo uzbudljiv proces. Bilo je uzbudljivo baviti se i Lepom Brenom, pre svega, baviti se njenom karijerom, baviti se nekim osvrtom na neko vreme koje smo neki dotakli malo više, neki malo manje. Neki malo više, neki vi malo manje. Neki malo manje, ali kako da kažem, svi mi i dalje živimo neke posledice, neki eho tog vremena, tako da to suštinski nije tako važno. Nekako bilo je zanimljivo suočavati se kroz neki neobičan materijal sa tom temom koja nas stalno iznova prati, proganja ili podsjeća na nešto. Tako da sad u mom konkretnom slučaju ja igram tu refleksiju na neko vreme, ali istovremeno i ogledalo na sadašnje vreme u kojem je taj neki trag prošlosti ostao u obliku tih zgrada. Da, koje nose njeno ime, da. Vladova, je li Bitev? Će biti nešto čuha? Otkud tako predstava Lepa Brena Project pa na Bitevu? Pa, vidiš da je sve iz kontre. Neki su udušeljeni tom ideju. Pa, zato što je ovo ipak jedna, da kažemo, istraživačka predstava, u smislu mi istražujemo kroz, to je jedna forma u kojoj smo mi pozvali 5 pisaca iz regiona, koji su napisali 5 monologa za sve te Brene, koje smo mi poslednim dramaturškim potezom umrežili, izmontirali u jedan narativ koji deluje kao da je jedna predstava i premijera je 18. decembra u Bitev teatru, a reprize su 20. 21. i 22. Lepo. Pozvani ste svi. Pozdravite sve ostale Lepe Brene, što da vam kažem. Pozdravite vaše Brene. Hvala. Hvala na gostovanju. Ja sam opet i ponovo bio na točku, međutim nisam daleko do Beograda, pa vidite što sam lepo radio. Zaplakala moja draga rano u zoru. Ne da zavrata.
kiše padaju. U nastavku, šta bi drugo nego lepa hrana koja dolazi iz Bajine Bašte, iz tog predela. Aleksandar Bajić sa nama, dobar dan. Aleksandar, dobrodošli u Šenicu. Dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao. I hvala vam što ste ovom divnom trpezom ulepšali našu emisiju. Da li je ovo karakteristična hrana za vaš kraj? Ovo je jedan deo samo koji mi nudimo. I to mali? Pa sad, naše sto... za koga? Za koliko ima? Da? Da, to je jedan deo hrane koji mi spremamo svakodnevno u našem restoranu i nudimo turistima, to jest gostima, kogod dođe, dobrodošao. Kažem mali deo zato što spremate mnogo više, to hoću da dočaram. To je poenta. Delić. To je poenta, ovaj delić hrane. Spremamo sve po želji. Koliko treba? Aleksandre, šta ste mi rekli? Ovde je sve staro, to su sve neki davni recepti. Vi ih čuvate od zaborava, u stvari. A mi smo to nasledili i sad pokušavamo da održimo to. Imamo jagnjetinu iz pasača, prebranaca domaćom kobasicom, filete pastrnke, to je, da kažemo, specijalitet našeg kraja, svinjska rebarca, nešto kao modernije, pita savijača, komplet lepinja, sir, kajmak i pršut, to ne može da se preskoči i proja. To se doručka, ručka ili večera? Pa zavisi ko šta radi. Ovo je komplet lepinja? To je komplet lepinja, to je specijalitet naše kuće. Kako se pravi? Dajte ukratko da objasnim onima ako neki nisu gledali. To se uzme se lepinja? Komplet lepinja se pravi tako što se lepinja raseče, namaže se kajmakom, umuti se jedno jaje u samoj lepinji, zapeče se u šporetu na drva ili nekoj peći na drva i prelije se močom. Tako. I to je klasična komplet lepinja. Međutim, onda deda Slobodan voli još nešto da umaci u tu komplet lepinju. E li ide pršuta? Pa, mi imamo ponudu sa pršutoma i bez. To je neki novi, to je novi recept, Aleksandre. Redovno je bez. Redovno je bez. Ali za mene je sa pršutom, naravno. Aleksandre, a ova pita ovako, vidite kako izgleda. Domaće kore. Domaće testo za kore, domaća jaja, sir i kajmak iz... A vidio je boju. Ko dukat. A ovo je... Nije nemična. A ovo je? Klasična proja. Proja. A nešto mi deluje da je tamnije nešto ili... Pa, možda je malo prepanula. Zavisi od brašna koje se... A prepanula. Ne, zavisi od brašna koje se koristi. Brašno s neke vodenice, Aleksandar. Da. A sve po starinu. Bela proja. Tako je, I naravno, na kraju imamo dezert. Evo jedan slatki tanjer. Malo ledenih kocki. Ledena kocka, urmašica i pita sa jabukama. Je li ide ovaj sve onako da se proba? To ide gratis za naše goste. Naši gosti u restoranu dobijaju dezert gratis. E pa dobro, lepo. I onda malo gledamo u kućicu na Drini. Dok svarimo ovako celu ovu trpezu. I uživamo. I uživamo. I slušamo Drinu. Pa... Može i ova muzika. Može i muzika. Može i... Da ne smeta mnogo dok se vari sve to. Hvala vam što ste bili u Šenici. Divno je zaista ova trpeza i neka dođu ljudi u Bajinu Baštu, neka se uvere da su ovo pravi specijalitet. Hvala i vama što ste nas pozvali. Dođite i vi. Hvala. Hoćemo opet. Mladi aktivisti uzeli život u svoje ruke i imaju projekat, tako? Tako je, okupili se oko projekta pod nazivom Ti možeš i to je dobar primer i onima koji su malo stariji da se uzme stvar u svoje ruke. Milica Marković. Bilo bi ohrabrujuće kada bismo svi mogli da čujemo svakoga dana rečenicu ti možeš ili da naučimo da to sami sebi govorimo. Posebno je to važno mladim ljudima koji na početku nekog svog puta često znaju da posustanu. Projekat mladih aktivista Ti možeš upravo to govori svojim vršnjacima. Svi pričaju o mladima koji odlaze iz naše zemlje i mi smo došli na ideju jednostavno. A što ne bismo pričali o mladima koji ostaju u našoj zemlji? Jer i njima treba dodatni podsticaj da se bave aktivizmom. Jer mi kroz aktivizam upravo vidimo da je to idealan način borbe mladih za neka svoja prava. Svi mogu u svojim mikrosredinama da se angažu. Da li od klimatskih promjena preko reciklaže do same i političke čak borbe, oni kroz taj vid aktivizma mogu da promene stvari. A šta bi prvo trebalo uraditi? Uvek je početna stavka izaći iz zone komfora. Da se malo aktiviraju. Da nađu sferu interesovanja šta ih zanima. Da je malo prouče i posle će otprilike sve samo doći. Nije uopšte toliko teško.
Borba, naravno, traži upornost, ali uz borbu se sve i postiže. Njihova prva izložba fotografija koja je održana pod nazivom Ti možeš priče, kroz lične primere motiviše druge mlade ljude. Ova naša izložba ima tri celine. Prva celina je negativna, što je ono što mlade zapravo muči u zemlji, zašto se odlučuju na taj korak da ostave sve i odu u neku drugu zemlju. Druga celina predstavlja, mi smo je nazvali šta ako, i šta bi se zapravo moglo postići ako se pokrenemo i ako uđemo u neki vid aktivizma. I treća celina nam govori o pozitivnim pričama ljudi koji su nešto postigli u određenoj sferi. Moja glavna motivacija je bila da uđem u aktivizam zato što su moji najbliži prijatelji napustili zemlju. Neka moja misija o aktivizmu je da ih nateram da se vrate, odnosno da se u našoj zemlji promene neke stvari kako bi oni mogli ovde da dođu i žive normalno. Nakon ove prve u planu je još sličnih izložbi, javnih obraćanja i tribina koje čekaju na vaše priče i pitanja. Na nama ostaje da okupimo što veći broj mladih ljudi i da do što većeg broja mladih koji imaju želju da odu iz zemlje dopremo i da ih ubedimo da postoji mogućnost u ovoj zemlji i da je samo ono što je bitno boriti se za sebe. Jedna od ovih priča završava se sa male pobede menjaju svet. I zato pokrenite se, krenite u svoju borbu, jer vi stvarate mogućnosti, vi to možete. I zato možda baš vaša priča završi na ovom mestu, od ideje do uspešne realizacije, na mestu za Ti možeš priču. U nastavku emisije vrlo skoro Petar Strugar, glumac, ali i reditelj. I nije prerušen. Ne. Mislim i jeste, ali dobro, o tom potom. Da. Stiže i Divna Ljubović, najavljujemo sa horom Melodi, jedan lep koncert, a bit će tu i junaci našeg doba. Ali pre svega toga, iz našeg doba reklame. Gledate Šarenicu, Radio Televizije Srbije. Prošli put kad smo se družili sa Divnom Ljubović, naučili smo da hor nije melodi, nego melodi. Divna, dobro nam došla još jednom. Bolje vas našla. Uvek tu kad je pravi povod. I to je jedan lep koncert i posebnog je naziva, ali bolje ćeš ti. Jeste. Koncert je, to jest niz koncerata decembarskih pod nazivom Bitlejemska zvezda. To su koncerti posvećeni praktično Božiću, ali se dešavaju u predbožićni period. Prvi koncert je bio 7. decembra u Moskvi. Sinoć je bio koncert u Novosadskoj sinagogi. A predstojeći koncert i jedini koji će biti sledećih godinu i po dana, jer smo drugim obavezama i ugovorima vezani, je 21. decembra u velikoj sali Kolarčeve zadužbine sa početkom u 8 sati. Izvolite, dođite. Ko želi da nas čuje još poslednji put u sledećih godinu i po dana, periodu, jeste. Ovo što ćete pevati bit će prava pozivnica, ali možemo da kažemo deo repertoara za publiku? Kako da ne. Repertoar je interesantan. Meni je izbor repertoara bio interesantan jer ove godine, kao što i gledaoci znaju i svi prisutni, slavimo 800 godina svog pravog identiteta. Zapravo, tako je, autokefalnosti Srbije i početka nekog pravog srpskog identiteta, svetosavskog. Tako ja to doživljavam. Tako da će u okviru programa, koji je predbožićni, biti jedan segment koji će biti baš posvećen našoj istoriji, a svetitelji su naša istorija najbolja. Biće pevana stihira svim srpskim svetiteljima s početkom od Svetorotne Roze Nemanjića pa do, na primjer, do Svetog Vasilija Ostroškog. Biće tropar Svetom Savi, biće tako neke stihire Svetom Savi, a kasnije će se nastaviti to pred božićnim i božićnim pesmama i nekim lepim duhovnim pesmama Česnokova, Čajkovskog, ostalih. Da ne zaboravimo tu našu svetlu prošlost. Da, ne zaboravimo. Da. E, ovo će biti, kao što Slobodan reče, prava pozivnica. Jeste, ovo će biti božićni kondak Valaamskog napeva Djeva Dnes. Divna Ljubović i hor Melodija, 21. svina Kolarac. Hvala. Izvolite. Izvolite. Čestvena gora ždana.
I u jednoj bašti sedim ja tako jedno leto i prilazi Petar Strugar i ja kažem, kolega, kako ste? Čovjek me gleda čudo, ja kažem, pa sinhronizujemo crtani film. Dobar dan, Petre, dobrodošao. Dobar Strugar, glumac Ljete, da, viš kakav uvod. I on se sad zapanjio. Potpuno sam se zapanjio. Ovaj, šta je to bilo? Koji su šta je bilo? Bio je Bukov Panj. Ne, nije bio Bukov Panj, bili su elastična i... Bila je, mislim da je bila, ja sam recimo... Superheroj, elastična i ona. To si ti radio, ja sam radio, čini mi se, trailer za Angry Birds. Aha, to. Jest. I a sada, sada smo snimili jedan crtač koji izlazi 28. decembra. U pitanju je crtani film koji se zove Prerušeni špijuni. Tako da meni je pripala čast da režiram. Rešite, budeš reditelj. Da režim. Pa dobro, vidi, režija sinhronizo... Ja sam reditelj sinhronizacije crtanog filma. Animiranog dugometražnog filma, mislim. E, dobili smo da ni to nije lako. Pazi, da. U suštini, puno novo iskustvo za mene, puno konaca držiš u rukama, ali da nije bilo Mileta Novkovića, našeg tonca, ja bilo bi mnogo teže. Mile jako ima veliko iskustvo u svemu tome, radi to 2002. godine, recimo, i da mi nije bilo njega iskreno, i cele ekipe, koji zaista iskusni ljudi su bili sa druge strane stakla onog u studiju. Tako da, da to je ispalo sve na kraju kako treba. Hoćemo da kažemo ko je bio sa one druge strane, koje ćemo vidjeti. Bila je Gaga Mićalo, Dragana Mićalović, bio je Marko Marković, ovako jedno generično ime potpuno, po defaultu što dobiješ. Ali Marko je zapravo jedan izuzetno iskusan čovjek u svemu tome, jer ne znam koliko ima sati letenja iza sebe u studiju tonskom. Tako da jako dobro vlada. Zapravo sam od njega malo jučio. Prešao dosta, što bi se rekao. Jako dobro vlada svojim aparatom, dikcijom, glasom, tehnikom glasa i postavkom glasa. Tako da od njega sam zapravo dosta i naučio. Tako da cela ekipa mi je dosta pomogla. Izašli su mi u susret. Ja sa druge strane sam pomogao koliko sam ja mogao. Više sam se postavio ovako kao kolega kad sugeriše kolegi, možda bi mogao probaj ovako ili onako. Te zanatske stvari malo glumačke, jer ne vidimo sami sebe. Treba nam neko sa strane kao trener, kao reditelj, da on to vidi sa strane celu sliku i da mu bude jasno i da sugeriše zapravo gde grešiš i kako sve to najbolje da ispadne. E pa dobro, to najbolje kad je kolegijalno drugarski, sad nisi ti tu neki, jel reditelj, jel režisar filma. Nisam se uopšte postavio na taj način i ne mogu. Protiv prirode mi je, dugo sam u sportu bio, pa kasnije u glumi, to je užasno kolektivan čin. Tim je tim, da. Užasno kolektivan čin i ne može jedna osoba da izgura to do kraja nikako. Pa čak ni u monodrami gde opet imaš i reditelja monodrama, imaš i publiku. Ne, čak ni ja daleko od toga. Nego jednostavno, što kažu, monodrama je kao ajde sam si na sceni, ali nisi, radio si s nekim rediteljem, s nekim kostimografom, s nekom publikom, imaš kontakt, tako da ni to nije individualni sport. Crtač je dobar, koliko sam vidio u nekom traileru, jedan špijun postaje golub. Jeste, ima zanimljiva je priča skroz, jako je ovako simpatično, dopadljivo za celu porodicu. U originalu glas daje Will Smith tom golubu i to je užasno duhovito. Mi smo pokušali koliko smo god mogli da ispratimo taj njihov sleng. Oni dosta to govore u slengu. Metrika jezika i da se uklope reči zbog otvaranja usta i tako dalje. Tako da u suštini pokušali smo to da ispratimo najbolje moguće. S druge strane smo imali odgovornost prema gramatici, prema prirodi jezika. Mladi ipak to gledaju, moramo da držimo neki nivo. Ne možemo baš da pričamo u full slengu, tako da smo balansirali najviše između te dve stvari. Lepo, još jednom da kažemo kada, da pozovemo gledalce. 28. decembra je premijera u Kombag dvorani i u Delta City. Delta City. Hvala, Petre. Hvala puno. Vidit ćemo se. E, mi smo dobili tako i ovoga puta od naših prijatelja iz Venca smo dobili jedan poziv. Jedna pozivnica. Tako je, naši prijatelji iz ansambla Venac iz Gračanice. Nastupit će 17. decembra u Narodnom pozorištu. Teško svuda svome bez svojega, tako se zove taj koncert. Publika će uživati u 4 nove koreografske premijere. Važno je da kažemo da je jedna od koreografija, koreografija Radojice Kuzmanovića, osmislio ju je neposredno pred smrt taj velikan umetničke narodne igre u Srbiji. A evo kako vas pozivaju drugare iz Venca. Dobro jutro, Ana. Dobro jutro, Slobodane. Dobro jutro svim gledalcima Šarenice. Evo, kao što smo obećali prošle godine i ove godine se javljamo iz Gračanice i najavljujemo premijeru novog programa
Ove godine, u okviru obeležavanja 55 godina od osnivanja ansambla Venac, izvodimo premijerno u Beogradu program Teško svuda svome bez svojega. U Narodnom pozorištu, utorak 17. decembra od 20 časova. Ovo je jedan koreodramski prikaz istorije i sudbine srpskog naroda sa Kosova i Metohije, njihovih seoba i onoga kuda se sve selili i nastanili širom Balkana. Nadamo se da ćemo i ovom prilikom zadovoljiti publiku u Beogradu i najavljujemo i obećavamo opet i dobar program u toku cele sezone, a i najavljujemo novi program za sledeću godinu. Ovaj koncert za svoj rođendan, za svojih 55 godina, će biti u humanitarne svrhe i sav prihod od prodatih karata ide organizaciji Srbi za Srbe i ugroženima na Kosovu i Metohiji. Vidimo se utorak 17. decembra u Narodnom pozorištu. Hvala.
našem narodnom ansamblu i, kako smo rekli, Slobodane, čekali smo ih 7 godina. Jesmo. I stigli su. Da, neki novi uradak Siniše Pavića. Međutim, ono što je interesantno, o njima se već priča, a još nije ni krenula serija, se emituje. To mi je interesantno. E pa, to je Pavić, to je to Ogledalo vremena. Junaci našeg doba, nova serija, 17. je premijera. Sa nama producent Zoran Janković, glumci Milan Milosavljević, Rade Marićić. Dobar dan, gospodo. Dobrodošli u Šarenicu. Ovako, evo, da najavimo taj spektakl za preko sutra. Zoran, možemo tako da kažemo? 7 godina smo čekali i šta smo dočekali? Ali ste nas najavili sad da... Jel trema? Pa jeste. Nismo htjeli da pritisak stavljamo na vas, ali šta se radi? Uvijek ima trema i autorska ekipa. Evo, imali smo pre neki dan konferenciju za štampu u Radio Beogradu i baš smo razgovarali posle toga. Dosta se priče ponelo i dosta razgovora oko serije. Ja mislim da će i sam način emitovanja koji je dogovoren doneti nešto novo. Naime, serija kreće 17. utorak, odnosno preko sutra. Ići će svako veče. Što je nešto... Zadnji put, ja koliko se sećam, da je serija Ranjeni orao išla tako svako veče i napravila je ogroman uspeh, između ostalog, zato što nismo morali da čekamo iz nedelje u nedelju. To. Naviknemo se mi kao gledaoci. 21 epizoda, je li tako? 21 epizoda, jeste. I eto, hoću da naglasim da je Telekom producent serije i on je finansirao seriju. Premijerno će ići na RTS-u, Košnjak je radio. Ajde da budem neskroman da kažem da je to dobitna kombinacija. Sasvim sigurno. Jel možemo da kažemo da je ovo srpski način binđovanja? Sredili smo to binđovanje svako veće epizode. Da, pa jeste. Ja mislim da ćemo da mi smo, bravo. Jeste. A Telekom je uveo od 6. već može da se serija kupi na MTS-u, da se gleda cela, ko želi. Ali eto, dobili smo jedan nov termin binđovanje. To je nešto što je novo kod nas postalo. Momci, mi malo čas rekao smo uloge vaše, otprilike svaki put, čini mi se, Pavić dobro zna šta se dešava i da ima milion i jedna inspiracija i da mnogi mogu da se pronađu u vašim ulogama. Znate šta kažu za neke kockare u životu koji su dobri kockari i oni idu na adute? Ovdje imamo jedan adut, Košutnjak film, Siniša Pavić, Miša Vukobratović, Ivan Stefanović, je tako bilo? To je jedna ekipa koja je zaista u prethodnim serijama u produkciji Košutnjak filma pokazala zaista da pravi izvanredne serije, ne samo po gledanosti, nego zaista i po kvalitetu koji izbacuju. Tako da ove godine mi očekujemo, svi koji smo učestvovali u radu na ovoj seriji, jedan veliki uspeh ove serije. Naravno, kad je Pavić u pitanju, znate, kažu za glumca, moj pokojni profesor je rekao, znaš, sine, na akademiji uzmi nešto radi, sad možeš da biraš sam. Kasnije te svi biraju i u pozorištu i na televiziji, tako da možeš da biraš ili da ne biraš. I ja ne znam zašto, meni je ovo četvrti serijal koji radim sa Zoranom u njegovoj produkciji. Mogu reći, pa jeste, ali znate šta, to je uvek bilo ono, glumca staviš u neku fioku, u 3 sam bio portir, kad su me zvali za 4, rekao sam imamo delo, sve, samo recite koja portirica. Sve imam kada dođem na snimanje. Međutim, pohvali se me. Sad je postao direktor. Da, sad su tražili pare od mene da im platim jer sam postao direktor. A napredovali ste, Milane. Rade, evo to što je Milan sada rekao, Siniša Pavić uvek piše, Zoran će to potvrditi, uvek zna za koga piše, za kog glumca. Je li vam čast što ste u ovakvoj ekipi sa Sinišom Pavićem? Pa svakako, da. Za nekoga koje... Ja sam ove godine završio akademiju i nedugo, 3 nedelje nakon diplomske predstave je počelo snimanje ove serije, a u isto vreme dok sam radio diplomsko je trajao i casting. I stvarno ne mogu da kažem da za nekoga ko je mlad glumac, ko tek počinje da radi, ne postoji bolje iskustvo koje sam mogao da dobijem, da radim 5 meseci na ovakvom projektu i da mogu da kažem stvarno da sam ovoliko zadovoljan sa svime što sam naučio i toliko sam uživao radeći ta snimanja koja su trajala po 12, 13, 14 sati dnevno, ali ni u jednom trenutku nisam bio umoran, jer sam u svakom trenutku uživao u tako prelepoj energiji cele ekipe. I ekipi, lepo. Imamo jednog direktora, imamo tebe koji glumiš jednog momka karakterističnu u Srbiji, čini mi se, koji radi i studira, je li tako? Tako je. Pa da,
Mislim da je to nešto sa čime može baš mnogo ljudi da se poistoveti u Srbiji. Nažalost, tako je, mislim, tako je stanje da mora tako da se... No, mislim da to svuda u svetu postoji. Ne, svuda je u svetu, prosto tako je svet danas takav kakav. I Srđan je, uloga koju ja igram, je prosto momak koji mora da se snalazi na sve načine, časne načine, to moram da kažem, bitno je da se napomene, na sve načine da uspe i da bude što bolje sutradan u onome u čemu se odlučio da radi. Studira pravo, radi kao konobar. Studira pravo i radi kao konobar. Mnogo vam hvala. Hvala. Čekamo junake našeg doba, a kao najavu tog čekanja i 17. decembra gledamo insert. Nemaš ti više ovde posao. Ko to kaže? Ja kažem. Gazda, ajde, raspravit ćemo to posle. Imam jedan važan razgovor da vodim. Ćao. Čekaj. Ti si to društvo, jel? Šta je bilo? Ovde ćete da se spanđavate. Šta je njemu? Nemam pojma. Od kad sam ušla, maltretiram. Gazda, ajde, ostavite nas. Imamo važan razgovor da obavimo. E pa, neće moći. Izvini, gazda Radojice, šta to neće moći? Da se spanđavate ovde, eto, to neće moći. Kakvi su vam sad to izrazi? Narodski, ajde da ne uvijamo. Ova kafana ima pravila službe. Konobaru je zabranjeno da se intimizira sa gostima i da s njima sedi za istima stalom. Pa ti si malo pre rekao da ja ovde više ne radim. I ali ti se još nisi razdužio, tako da ti i ja imamo još uvek pravni odnos. Neverovatno. Aha. Evo, odmah ćemo sada da se razdužimo. Ja razdužujem konobarski sako i leptir mašnu na lastiš, eno tih tamo garderobi, zajedno sa sve moljcima. A ti meni dođeš 78.500 dinara za prekovremene radne sate. Donesi mi ih ovde u kešu i onda smo, narodski rečeno, kvit. I sa tim donesi nam i... Šta će ti? Jedan kapućino, da svarim ovo. Dva kapućina i nemoj više da nas uznemiravaš. Neće moći. Ovaj nije kršten. Čekaj, nemoj da se nerviraš, stani. To si, Druškane, mogao u vreme jednoumlja. Da spavaš u radno vreme, a da ti plata teče. Pa kad se naspavaš i probudiš, a onda napadneš na prekovremeno. Pa naplatiš još jednu platu. Eto, kralj. Tako to izgleda 17. Nemojte da zaboravite da pogledate seriju Junaci našeg doba. 21 epizoda svako veče. Junaci našeg doba, a folkloraši u ovoj našoj šarenici. I za kraj, kulturno-umetničko društvo, Milan Đamilićević, Šopske igre. Drži se zemlje, Šopte gazi. Vidimo se sledećeg vikenda. Doviđenja.